Šta on to pravi unutra? Šta, kog đavola on to pravi unutra? Pretplatio se na sve one silne časopise. Nikada ne mahne kada prođe ulicom. Krije nešto od nas. Uvijek drži do sebe. Skinuo je ljuljašku sa drveta. Znate, on nema dece. Nema psa. Nema prijatelje. I njegov travnjak je zapušten. A šta je sa onim silnim paketima koje uvijek šalje? Šta on to pravi unutra? Ima staru lampu koja visi na tremu. Šta on pravi unutra? Reći ću vam nešto. Ne pravi igračke za decu. Šta on to pravi unutra? Kakav se to zvuk čuje iza onih vrata? To on zakucava eksere u drveni pod. Kunem se, čuo sam neko je ukanje odozdo. Stalno vidim svetlo iz sobe, verovatno od TV ekrana. Vazda nešto radi unutra. Ima sekiru, čekić, testeru. Ali ponekad na prozoru stoji, gleda i zeva. Nećete verovati šta je sve unutra video Gosan Steva. Soba je prljava, kupatilo vonja, ispod sudopere ima dovoljno formaldehida da ubije konja. Šta pravi unutra? Šta on to stalno pravi unutra? Mislim da ima bivšu ženu u jednom mestu zvanom Gradonačelnikova plata, negde na jugu. Nekada je radio kao savjetnik u Indoneziji. Ali šta to pravi unutra? Šta kog đavola pravi unutra? Nema prijatelje, ali mu često stiže pošta. Mogu da se kladim da je bio i u zatvoru. Sinoć je bio na krovu kuće. Dao je signale baterijskom lampom. I koja je ono pesma koju stalno zvižduće? Šta on to pravi unutra? Šta on to pravi unutra? Imamo pravo da znamo.